Jo, moje malo je nije tu. Je bilo, moj? Šta je bilo? Evo je sad sve rada, dođi. Evo je bilo. Evo je bilo, mare, sad da sam... Ne znam što. Ajde, šefka! Prestani. Azare, jači! Bravo, pita bijeli. Oti kod mene da snimaš. To je. Tvoje ajno u ruke. Bravo, Tita! Žuci, prži! Guraj se, bo! Sudio! Trči Anure, gore Anure! Kako ustane? Evo Asar. Hajde gajari sve! Povuci Čan, povuci! Idi! Hajde Siska! Ne, Oskar, nam je pita kad idem.
Dobra, idemo. Odmah, pisao! U pravu!